Prolazi pored mene koja sam mrtva. Još 18 dana kao. Joj, joj, šta napravi? Tako, pa i bre, znali ste vi? Prolazi pored tebe kod sam mrtva. Ne ti, naravno. Evo. Dobro, dođi. Pamtite fac. Ne pamtim, ja ništa ne prošlo. Kao, strašno. Pa i ranije ste vi znali da sam ja bila sa Filipom i da sam se muvala s Tomovićem i da što je bilo s Janišem. Sad ste to znali pa ste bili tu. Evo, sad trg. Svi dođemo na red. Samo što se meni meša ćale, a niko se drugome ne meša ćale. A to je ono što dobija ovo sve težinu, kapiraš, što više nije reality. Pa već se reality uvek igra napolju na lopti. Da, ali mnogo ti... I ovde daješ povod. A napolju se dešava reality. Između fanova, publike, porodica, prijatelja. Samo če ja nisam reality igrač, Mirko, kapiraš? Pa znam to. Niti ja tebe tako tretiram. Ne to, ali... nego napravit ću neko sanje zbog čoveka koji mi pravi problem, kapiraš? Kako stranje? Pa ne daj Bože neko da mi nešto kaže, ne daj Bože nešto da mi neko uradi ovdje. Slučajno. Ovdje. Ne ovdje. Ne, napolju. Da. On je razmišljao tim posljedicama, kapiraš? On ima brata, ima oca, ima prijatelje svoje, kapiraš? Ajde, Filipe, šta se te... Neću ovo što pričam o tim glupostima. Ja razmišljam o tome. Zato sam se iznervirala što sam rekla, bre... Ne, sam bre rekla mojima, bre, nemoj da sam stala na pamet, bre, da kažete ni da me branite, ni da... Ni nekog da napadite. Vi tu se sastajete. Drugo je kad ona vidi da smo ti i ja super, pa se vas dvoje čujete. To je druga stvar. Kapiraš, vidi da si mi prijatelj. Ali to, s kim sam ja u vezi, s kim sam dobra, pa da ideš da, znaš... Hoće mi da te pričam s nekim da se posuđem na krvi noža, ti s tim... Baš sam zbog toga rekla, i Ćale meni baš to uradi. Baš mi to uradi on s kojim ni nisam u dobrom odnosu. Ali znaš šta ti je to isto reality? Što te nisam zanimala za neke bitnije stvari kad su mi se dešavali u životu, sad te zanimaš kao da mi sad budeš podrška kad sam u realitu. Neka hvala, mogla sam bez tebe. Ti si sad kao čuješ sa njegovim tatom. I evo šta ste napravili, evo. On kao sad mene kao... se čuje kao... Dobro, ajde. Trebao si mi 100 puta, pa... Dobro, ne talasaj sad i ti... Samo ga to širiš. To je tako, Mirko, znam, pa, to je znam, tako. Znam, ali samo širiš. Okej, okay, da, dobro. Bespotrebno širiš. E, to je tako. To je prosto tako. Posmeni, vjerojatno, ceo život bio uz njega, pa i sada možda, kad ne bi trebalo, ali je ceo život tu. Nije.